Nemoj biti neutralan, imaj svoje mišljenje. Like ili dislike, ali klikni. I zdravo svima ljudi, bože kako sam bela. U svakom slučaju, odavno nismo snimali neki video ovako gdje držimo zapravo kameru i pomeramo se i pričamo. Vlog. Vlog, da, jednostavno vlog. U svakom slučaju, evo je Anđa. Da, jako umorna. Jako umorna jer ona danas bila u školi, a ja ću sad... ovako, da vam objasnim. Sada ću snimati nešto kao naš night routine. Ja ću snimati za Anđelu i mene, pošto ona je jako umorna, ali mislim da će njena najtrutnina biti jako kratka. Samo će da se svuče legno u krevet, u stvari neće. Radit će više toga, da. Da, ono što svako radi. Ovo će biti najrealnija moguća najtrutnina. U svakom slučaju, ja danas nisam bila u školi, danas je petak, ja nisam bila u školi zato što me bolila glava i nemam naočare jer su otišla s promjene. U svakom slučaju, duga priča. Nešto oko oči, nisam mogla da idem. Mama i tata su mi rekli da ostanem kući, tako da, da, Anđela danas bila. Ja sam odlučila bila da sredim sobu. I vidjet ćete zapravo kako, sobe sad idali malo neredno. Evo vidite ovo ovdje. I pokazat ću vam ovaj deo ovdje. Kupila sam novu komodu koju sam sklopila. I tu sam stavila knjige. Tako je, samo sam sklapila, zamislite. Ali neću sad u detalju da vam pokažem, zato što sam htjela, ne vidim se glavi, da sam htjela sutra ujutro da snimim, dobro ne znam kada ćete vi to doduše vidjeti, ali sutra ujutro da snimim kako izgleda sve ovo novo što sam, jer nije još ni gotovo, što sam sve namestila, sredila i preuredila. Inače, da vas obavestim je sa Živko Danđelo sobi, a sve ćete to zapravo čuti u tom videu. A sada ćete vidjeti šta mi sve to radimo uveče i kako se spremamo za spavanje. Mi moramo sada da snimimo jedan video. Tako da, da, Anđela, razbudi se. Ja sutra idem u školu, da, verovali... Sutra je subota i Anđela ide u školu, ima fizičko i isto. Ja svake suboti do kraja ove školske godine idem u školu! Ubit ću se. So sorry za nju. I mi ćemo sada da se presvučemo gore i idemo da snijamo video. I umeđu vremenu onda malo spakujemo ovaj džumbus ovdje, tako da. Samo da kažem... Kako ova Yankee Candle koju mi je Anđela kupila, Dreamy Summer Nights, prelepo miriše i kako je palim već jako dugo i samo mi se ovo potrošila, tipa već mjesec dana, palim svaki mogući dan i gori po 5-6 sati i samo se ovoliko potrošila. Jako je volim i moja ljubav je ova svjetica. Moja ljubav. Thank you, Anđela. Evo kako ja izgledam nakon snimanja jednog lijepog challenge-a. Upravo sam očistila svinjac koji smo bile napravile. I sad ćete vidjeti behind the scenes snimanja videa. Inače nosimo ovo na ovo jer je jako slatka. Sad ću ja to morati da teglim nazad na naše sobe. Bye. Šta će Nađa raditi u 11 uveče? Ješće palačinku. Praznu palačinku do duše. A možda prije mojku, radavići se. Sad mi je palo na pamet da vam ispričam odakle nam koji magnet i dajem mu džinu na frižideru. Ovako, ovo je... Ovo nam je donela Teja, da, Teja, sa Skenja. Ovo nam je donela, ovo je donela Anđela meni iz San Sebastiana, Španije. Ovo je Anđela isto donela iz Španije, ovo smo mi doneli zajedno iz Amsterdama, ovo sam ja donela tati iz Barcelone, ovo sam donela mami iz Barcelone, ovo smo mi doneli isto iz Amsterdama, ovo smo mi iz Sarajeva, ovo je Anđela, ne znam, kupila neka drugarica, čini mi se. Ovo je Anđela Santander iz Španije, mi iz Vrnjačke Banje, mi iz Pariza, Anđela iz Santandera, I da... Za najboljeg mamu i tatu. Da, tatu i mamu. Tako da planiramo da stavimo još puno njih.
no! Buu! Ako se pitate zašto se stalno snimam iz ovog ugla ovde u sobe, zato što mi je tu svetlo i onda sam lepo osvetljena. Mada sam vidite razliku moje kože? U stvari nema razlike, bela sam svakako. Inače, sad sam malo na matematikiću. Piše, busy doing basically nothing. Iako mi se sviđa, Anđela ima istu. I sad ću malo da budem na telefonu. Inače, nisam toliko bila danas preko dana, jer sam čistila celu sobu. I zato što ne smem toliko zbog očiju. Tako da ću sada malo da gledam telefon. Jej! I verovatno ću, posle ću u stvari, pošto Anđela sad sređuje, vam snimiti kako se ja sređujem. I onda ću da se okupam, i onda ću da buđem pijamu, i onda ću da legnem krevet. I Anđela i ja smo zapravo, da vam pokažem, postavile televizor. Zanemarite što nema zavese, zato što je soba čišćena. Postavile televizor, mada nam trenutno radi samo jedan. Ups. Trenutno radi samo jedan program, ali da, namislit ćemo da rade svi, tako da ćemo da gledamo taj jedan program kad budemo legli u krevet. I ako nam se ne sviđa program, gledat ćemo seriju ili film ili nešto. U svakom slučaju, ja ću, zato što ja ne moram da spavim jer ja sutra mogu da spavim do kad hoću, a Anđela ide u školu i to da smo ujutru. Tako da, ja sam za ovih par dana bar malo odmorila i malo naspavala. I da, neću više da vas maram, vidit ćete posle kako se sređujem. Idem da čačkam telefon, da se dopisam s prijateljima jer nisam ceo dan. Jer volim da se kupam vrelom vodom. Ljudi, zamagla mi se kamera. Ne znam gdje se odaljavam da se približavam. Ups. Nope. Nope. Htjela sam da me gledate kako perem zube, ali neće mi uspjeti, tako da. Vidimo se posle. Trenutno je pola jedan. Ja sam se lepo umila i uradila svoj tretman lica protiv bubuljica. Koje su i dalje tu? Oprala sam zube, sredila se sve, nisam prala kosu, mada sam možda trebala. Nema, zapravo ću sutra svakako, zato što mi mama kaže da ne legam s mokrom kosom da spavam. Tako da sam htjela da budem poslušna. I nisam oprala kosu, evo je Anđela ovde. Anđela! Evo me, nađe nemo, dopisam se nemo. Dopisam se sa nekim. Ipak smo odlučili da ne gledamo TV, nego gledamo neki film. S obzirom da Anđela treba da ustane za negde 5,5 sati. Gledat ćemo... Anđela je navika da spava jako malo. Gledat ćemo neki možda ne tako dug film. A vas ljubimo puno, puno, puno. Puno, lajkujte ako vam se dopadaju ovakve night rutine. Ovakve night rutine. Komentarišite šta još želite da vidite i kakve vlogove želite da vidite, zašto nisam u fokusu. I prijavite se na naš kanal. Valimo vas. Puno, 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 puno. Inako vas valimo. Bye.